U sljedećoj emisiji Narod pita gosti su bili Rijalda Krahasanović i Kenan Tahirović. Jedan od gledalaca se uključio i poručio: pozdrav za divan par koji pleni od prvog dana. Bilo je tu i vatre i vode, ali oni su izuzetni. Rijalda mi se sviđa što nema dlake na jeziku, a Kenan gasi vatru. On je divno stvorenje koje ima meru u svemu, ne zaostaje Rijalda. Želim im svu sreću, uvek treba jedan da pali, a drugi da gasi. Rijalda, budi dobra, imaš divnog momka pored sebe, pričala je gledateljka koja se uključila. Znam, zato mi je i momak, rekla je Rijalda. Ona je ta koja pali i koja je oštrog jezika, pa da ne izleti nešto što ne bi trebalo. Nekad se jezik treba malo i zavezati, nastavila je gledateljka, a potom se ubacio Kenan. U njenom slučaju malo češće. Divni su, samo neka idu napred. Strašno sam ljuta kada dolaze u Narod pita, a da se tako bezobrazno ponašaju. Gledala sam Sanju, Stefana i Jovanu, to je jako ružno. Gledaoci su ih doveli do toga što jesu. Ne moraju da vređaju javno, samo govore o sebi, pričala je gledateljka. O kom učesniku ste promenili mišljenje nakon gostovanja? Upitao je voditelj Darko Tanasijević. Stefana sam jako volela prošle sezone. Pored Jovane je jako počeo da vređa. Mi smo generacija njegovog oca, pričala je gledateljka. Mislim da nije imao ko da ga nauči. Jabuka ne pada daleko od stabla, ubacila se Rijalda. Maja i Janjuš su isti. Miljane mi je jako žao. Ona ima toliku dušu i srce. Ostavila bi novac celom svetu i rekla da uzmu i pomognu sebi. Strašno me rastužila njena priča. Volila bi da se njeni roditelji slože i puste je da živi sa nekim koga voli. Ona je željna ljubavi, nastavila je gledateljka. Ermina je toliko ljigava i bezobrazna, zlo od zla. Samo zakuva i pravi spletke. Ide, tračari, prava baba tračara, kao penzionerka, nastavila je gledateljka. Da li imate neko pitanje za Rijaldu i Kenana? Upitao je Darko Tanasijević. Nemam, od srca ih pozdravljam, želim im svu sreću, rekla je ona za kraj uključenja. Potom je Darko upitao Rijaldu: imala si doskočice kada je gledateljka komentarisala Jovanu i Stefana, pa si spomenula i Osmana. Ja kada krenem sa Stefanom i Jovanom, pa i Osman, oni su prava reality porodica. Suštinski nemam da osjetim zlu krv. Gledala sam klip od sinoćne emisije i onda njene izjave kako sam spominjala Duks kada je ona ušla u vezu. Kako je to laž? Zvala sam Sandru i rekla: jel moguće da ova riba toliko laže? Kada sam izašla, čak sam i sačuvala da ne zaboravim. Možeš i ti da pročitaš. To su ovi storiji koje je Osman objavljivao. Pogledaš čovjeka kako izgleda i vidiš da je promašio život. A onda šta je sa gramatikom? Hvala što je pratio dešavanja, ali nije dobro ispratio. Ne verujem da neke stvari nisu viđene. Ja sam Jovani 100 puta bila prijatelj, čak i kada se svađala sa Stefanom. Ne zato što se mi neki parovi ne svađamo na žustriji način, ali postoji način da se to ublaži. Žestoko je oplela Rijalda. Ko je inicirao te svađe? Upitao je Darko Tanasijević. Mislim da su oni uživali u tim svađama. Izgleda mi kao da, ruku na srce, ljudi koji kukaju više su podržavani. Kao da su hteli da bude Jovana jadna. Ona je istrpela zbog ljubavi. Jovana ima jezik i svašta zna da kaže i jako je prgava. Ako ti odgovoriš tako ljudima koje ne poznaješ, što nisi rekla čovjeku koji ti je rekao ovo i ono, ili da ne vodiš sebe u situaciju da kažu da trpi. Kada sve sumiram i vidim gospodina tatu, kao da su hteli sve tako da naprave, kao da su imali viziju. Šta komentarisati kada čovjek priča o famoznom bazenu? Imaš bazen, pa svaka čast. Više je trebalo da vodi računa kako da objasni sinu da bude mudar i staložen. Vi ste nama servirali vašu vezu, uvrede, gurkanja, Anđela, Vladimira. Nisam znala da Anđelo postoji. Sve što smo komentarisali, gospodine Osmane, vaš sin je servirao. Ne bi svaka ćera da se prca sa vašim sinom, nastavila je pevačica. Deo gledalaca je komentarisao da imaš simpatije. Da li je bilo tu nečega? Upitao je voditelj Rijaldu. Ja sam mogla da uradim nešto što je i išlo, ali i nije išlo u moju korist. Ljudi su se razvodili, varali, pa što i ja ne bih mogla. Tu je bilo poštovanje, više ne. Meni je fascinantno da mi mama i tata kažu sram te bilo, Rijalda, a ne da stavljaju sliku od Jovane. Ali i sličan se sličnom raduje. Gospodin tata spinuje priču. Svako je kriv za postupke sina i buduće snajke, a onda snajka pakuje i prepakuje priče. Kod Jovane sve jeste, ali zapravo nije.
Stefan nam sve servira, a onda kaže jebe vam ono. Njih troje su kao slepac vodi slepca, dodala je Rialda. Da li ti Kenan ne misliš da će njihova veza opstati? Upitao je Darko Kenana. Mislim da su se našli. Krpa naša zakrpu. Ništa loše. Iznenadio me njen postupak. U početku sam joj i zamerio. Bili smo dobri. Pričali smo o njenoj vezi sa Lukom. Podržavam njihovu vezu. A što se tiče realitija, ne mešam se, rekao je Kenan.